Nekad Stojačak je bilo vrlo složeno selo i mnogi aktivnosti su sprovedene kao struja, vodovod, telefoni, asfalt. To je posle toga nastao je period kada je taj aktivnosti svedene su skoro na nula. Najzad smo formirali novi savjet mjesne zajednice, čiji je briga za prvenstveno organizacija omladine, snabdevanje vode sela koje sada ima veliki broj priključaka, ali je mali kapacitet vode, odnosno ima svega 2 litra u selu, 2 litra u sekundi, a potrebno je 5 litra u sekundu da bi imali kompletno snabdevanje sela. I sljedeće, seoski lokalni put bi negde oko 3 km koje trebamo srediti i seosko groblje. Prioritet nam je naša omladina koja je do sad nije organizovana bila, pesino, lutala, prljava u ovom domu. Najzad smo dana 25. organizovali omladinu, oni su izabrali svoje rukovodstvo i odmah su prešli na organizaciju, to je sređivanje doma, mesne zajednice koje su sredili vrlo kvalitetno, možda će da vidite, i organizacija olimpijskih seoskih igara u Selepcu 1. septembra ove godine. Pohvalio bi rad naše omladine koje su vrlo savjesno, odgovorno to izvršile, uređenje doma, oko doma gde bi se u buduće sastajali i izvodili svoje aktivnosti uz našu svesrdnu pomoć. Omladina će imati potpunu pomoć i podršku savjeta mjesne zajednice. Pa mi smo već to pre 7-8 godina već imali smo i folklor i neku sekciju dramsku i nešto, ali to je sve sticajem okolnosti ukinuto i od 2004. više nemamo ništa i onda smo mi došli na ideju, od kad je došao i novi odbor, pošto imamo njihovu potpunu podršku, došli smo na ideju da organizujemo opet tu omladinu, da se aktiviramo, da se opet čuje za nas, jer red bi bio da i mi imamo nešto kao i svako selo kao što ima. Tako da smo došli na ideju da sredimo malo taj dom, da se potrudimo, da organizujemo neki fudbalski klub, da opet formiramo taj folklor. Imamo još neke ideje, ali to je sad sve u planu, pa vidjet ćemo šta možemo toga da ostvarimo i koliko budemo imali podršku u opštine i podršku u selu. Sve omladince pozivamo da nam se pridruže i da nam pomogu koliko mogu, koliko je u njihovoj moći. Nas troje i još dva, imamo još dva, mi smo u odboru, mladom odboru i onda mi se borimo za mlade da se aktiviraju, da otvorimo taj fudbalski klub, da folklor, da naše selo bude čisto i sređeno, da se družimo. Pa ja bih uvek pozvala, znači svako ko je rad da pomogne, da uvek dođe i da nam se pridruži, jer uvek nam je potrebna radna snaga, bar oko sređivanja doma. Naša uloga je u tome da dobijemo taj teren, da možemo da se družimo, jer neke nismo znali pa smo tek sada u tom domu upoznali i sad nam se više i družimo se i super nam je tamo, slažemo se. Tako da, cilj nam je da taj dom bude što lepši i da nam u njemu bude prijatno. Trudit ćemo se da uvek organizujemo neku žurku, ukoliko već sada, 31. ili 1. još odlučujemo, ne znamo, tako zbog olimpijskih igara ako uspemo da se izborimo da odemo. Pa cilj nam je da obezbedimo opremu, da imamo dresove, da igramo sve, ne baš sve igre, ali fudbal, odbojku, ono što mi budemo zainteresovani, ono što nam stoji, što mi želimo da igramo, da odemo tamo, da upoznamo drugare, prijatelje, jer to bit će prvi put da odemo tamo i da steknemo to još neko novo iskustvo. Moja dužnost je bila da snimam kao šta se radi u Stojačku dok smo sređivali, dok je trajalo ovo sređivanje. Ja možete da se vidi eventualno na nekom sajtu, da li imate nešto? Pa još nismo izbacili na sajt, ali može. Biće na YouTube-u. Na Facebooku stranicu će da pravite, verovatno. Pa, može.
Pa mi, pošto nismo u odboru, mi gledamo da pomognemo koliko možemo našim drugovima, odnosno našim kolegama, tako reći, da sredimo taj dom i da učestvujemo u svemu dobro što se dešava u njemu, da vidimo da organizujemo sve nešto, znači neke žurke, priredbe, da uopšte sela zaživi, koliko toliko. Da vidimo, pošto mi smo mladi, onda trebalo bi od nas da se krene tako. Moje zaduženje je bila žurka, piće i sređivanje oko doma, organizacija za sportska takmičenja. Učestvovat ćemo, dečaci će da igraju fudbal, a devojčice odbojku. Žurka biće 31. augusta.